Kosova počeli da razmišljaju da li će se održati, da li neće. Imamo jedan veliki pozdrav za predsjednicu Skupštine Anu Brnabić. Ona je jedan prevarant, lažov, manipulator. I ona nije dostojna te funkcije koju obavlja. I svakim danom krši zakon i ustav ove zemlje. I samo da znate, sve priče su ispričane. Mi vam nećemo dozvoliti da kopate po cenu svojih života. Možete da probate. Mi vas čekamo. I od vaših poteza i koraka zavise i naše akcije. I znamo da ne damo i nećete kopati. Nećeš kopati, nećeš kopati, nećeš kopati, nećeš kopati, nećeš kopati. Postavlja se samo jedno pitanje. Ceo vrh države, predsjednik, predsjednica Skupštine, premijer, cela vlada, lobiraju za Rio Tinto. Onda se pitamo, da li su oni na platnom spisku kompanije ili je kompanija u sastavu vlade? Očekujemo da nam odgovore. Kada god se zakaže ova sednica, i naravno ako ne budemo zadovoljni ishodom sednice, kako budu glasali, mi ćemo biti tu, stojimo vam iza vrata i do pobjede. Jasno nam je da vlast nije navikla da poštuje bilo kakve zakone, prirodne, božije, ljudske ili bilo koje druge. Ali valjda i oni znaju za onaj zakon da akcija izaziva reakciju, pa je tako bezakonje izazvalo reakcije svuda, širom Srbije, od zapada do istoka. Među nama ovdje je čovjek koji je kidnapovan, kome je prećeno da će ga razvlačiti vukovi, kome je prećeno batinama, pa čak i silovanjem. Možete li misliti kakvi su ljudi koji mogu tako nešto da izgovore? Mene je sramota što su oni koji imaju gdje da se okupaju ćutali na patnju onih koji nam čuvaju reke, koji noću po bespuću i šumama čuvaju istok Srbije. Rendžeri istočne Srbije. To su ljudi koji drže osu krsta na koji su nas razapeli oni odavde. Jedan od njih Ivan Milosavljević, Buđa Buki, čuveni. Uveče, ljudi, dolazimo direktno sa planine, da poručimo ovim izdajnicima ovde, korumpiranim od vrha do dna i svim ovim geolozima koji rade za strane kompanije i svesno zagađuju naše reke, naše zemljište i naš vazduh, da smo ih sve dobro zapamtili i da ćemo ih zapamtiti onog dana kad sve ovo prođe. Ne da samo neće kopati, nego neće proći bez kazne, ovo što rade. Dolazim iz kampa gdje nam je 50 mladih ljudi iz celog sveta pravilo društvo i borilo se zajedno sa nama proteklih 10 dana.
i da znate da ne postoje granice, ni kad se zagađuje, ni kad živite u čistoj i zdravoj životnoj sredini. Oni su došli da to svedoče sa nama i došli su da nam pomognu. Tako da ovi izdajnici ovde znaju da mladi ljudi iz celog sveta su spremni da brane prirodu Republike Srbije. Da oni za svoje bedne novce ovde izdaju vašu i našu budućnost. Neće kopati i istočna Srbija neće pasti, iako su nas prodali. Dok svi govore o Kosovu, tri okruga istočne Srbije koji su veći po površini od Kosova i Metohije su prodati stranim kompanijama. Mi stojimo tamo u planini, napravili smo tvrđavu i ne damo. Neće kopati. Hvala vam. Kada govori o ljudima iz celog sveta, moram da vam pomenem još jednom devojku koja se zove Pakća, koja je iz amazonskih šuma došla do Gornjih Nedeljica, do Homolja, a Bože zdravlja doći će i do Pranjana, koju nije sramota da podrži srpski narod, koja tvrdi da nam razlike služe za ljubav, koju takođe nije sramota grobova svojih predaka i svojih amazonskih šuma. Pa ne treba da nas bude sramota tetovaže jedne Pakće ili šajkače jednog Dragana, jer mi to nosimo pošteno, a oni odnose i grabe iz kolevki i iz grobova. To nisu političari, to su pljačkaši grobova. Ona koja vam može reći o kolevkama i o grobovima, o ljubavi prema zemlji, o Ivičenoj, u mleku i kajmaku i poeziji, Ljiljana Bralović. Narode moj uporni, pomaže Bog! Evo nas po ko zna koji put ispred ove cirkuske arene gde gladni gladijatori vode borbu protiv ovih okupatora, nasrću na sve ono što je naše, na sve ono što je sveto, na sve ono što nam je potrebno da bi živeli kao narod. Došla sam opet po ko zna koji put da vam se obratim sa molbom da nikada ne dozvolimo da nas podele. Neko je mudro rekao, oni nas dele, pa će onda da nas sele. Sve one različitosti mi moramo da ujedinimo u ljubavi, jer samo je ljubav ta koja može da nas spase. Danima slušam za mene i moje saborce da smo mi strani plaćenici. Te priče, uverila sam se lično, širi već srpskim narodom bezbednosna agencija. Dakle, oni koji su... Dakle, oni koji su zaduženi za bezbednost vas, za bezbednost nas, za bezbednost cele ove države, rade upravo za šaku ovih nesrećnika koji su okupirali i ustav i državu i vlast i okupirali sve moguće u ovoj zemlji Srbiji. Oni kažu da je Ljilja Bralović pesnikinja iz Pranjana i seljanka, strani plaćenik. A Ljilja Bralović ceo dan nosi šerpe sa mlekom, pravi sir i kajmak da bi održala svoju porodicu, da moji unuci ima na čete od čega da žive.
Oni kažu da je strani plaćenik Zlatko Kokanović i da je Zlatko nešto prodao. Zlatko ima petoro dece za koje čuva svaku stopu zemlje i spreman je životom da je plati. Bravo! Ta ista BIA širi priče da je izdajnik Nebojša i Marijana Petković. Nebojša nije hteo da priča i verovatno će me psovati što ovo kažem, ali u ovoj borbi je izgubio posao i nije koketirao sa tim i nije tražio ničije simpatije i nije tražio ničije sažaljenje, već je nastavio da se bori. A oni koji bi trebali da vode računa o nama podržavaju ove koji su prvo izdali narod na Kosovu, pa su prodali celu istočnu Srbiju, pa naše reke trpaju u cevi i uništavaju nekom narodu u nekim malim mestima jedino more na kojim njihova deca mogu da se okupaju. Ti isti ljudi znaju ko su strani plaćenici. Ti isti ljudi iz BIA znaju da je najveći neprijatelj srpskog naroda Aleksandar Vučić i njegov kartel. Pa da vidimo ko je strani plaćenik. Nudim li ja moje branjane Rio Tintu ili Srbiju podvodi Aleksandar Vučić? Dovodi Nemce, dovodi Evropejce da im nudi na dlanu. I ako ne traže, on im nudi. Zašto? Zato što su oni uzeli novac, zato što su uzeli kredite. Od novca od Rio Tinta prosečan Srbin će imati 4 evra, a za Expo će da nas zaduže 500 evra po glavi stanovnika na mesečnom nivou. Ko je onda plaćenik? Ko je prodavac naše vode, naše zemlje, našeg vazduha? Vazdušni prostor su prodali. Još samo nisu počeli da nas hvataju po ulicama i da nas prodaju u crno roblje. To je još ostalo. Bravo, Ljubo. Lopovi, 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 lopovi. Ne sme Ana Brnabić da zakaže sednicu, jer 86% stanovnika Srbije protiv Rio Tinta. Znaju oni to. Znali su pre nego što smo mi saznali. Neće narod da bude prekopan. Ne držim slučajno ovu flašicu sa vodom. Važi u srpskom narodu. Čuva ko malo vode na dlanu, ne čuva malo litijuma na dlanu, ni malo zlata na dlanu, ni malo dijamanata na dlanu, već malo vode na dlanu. Svi smo osetili žeđ ove suše, svi ste imali priliku da vam isključe vodu, da ne možete da se okupate, da ne možete da uključite veš mašinu. Jel to treba? Da kupimo plašu vode, da operemo čarape i noge. To nam nude, narode moj. I ne, nećemo se umoriti. Nikada nećemo prestati da se borimo. Dok je jednog među nama, borba će da traje. Dok je jednog iskrenog u ovoj borbi i tvrdog u veri da ćemo da pobedimo,
pobedit ćemo, Ana, zakazala, ne zakazala, raspravljali, ne raspravljali, nismo na vas ni računali, računamo na pametni srpski narod koji će vas bukvalno juriti po ulicama kad sazna i kad mu dođe do pameti šta ste sve prodali, šta ste sve izdali, a koliko ste se vi bezobrazno obogatili. Tako, Ljiljo, bravo! Bravo, Ljiljo! Ne znaju oni šta znači sa minimalcom pregurati mesec. Ne znaju oni šta znači biti okovan kreditima. Ne znaju oni šta znači da si propao čovek ako jednu platu ne primiš. Jel oni mogu da se pahate i rasipaju? Oni mogu da nam nude dva jaja za obrok. Zato što se prežderavaju. Zato što piju vinu od 3000 evra dok narod gladuje. Malo pre je rekao Jevđenije, kada bi samo svi oni što su gladni u Srbiji doneli po jedan kamen pred ovo nesrećno zdanje, zatrpali bi ga za mesec dana, ne bi se video ovaj cirkus. U takvoj državi živimo. I vi to znate. I većina ljudi u Srbiji to zna. I ja molim i pozivam sve te gladne, sve te nezadovoljne, sve te ponižene, a sve nas ponižavaju ovakvim postupcima, da dignu glavu, da se usprave, da se sete da su ljudi, da se sete da su potomci najčestitije i najslavnije vojske u istoriji i da kažu dosta je bre parizerom. Ja ima od 11 dinara i muka mi je da izgovorim šta sve rade nama ti bahati, ti prešterani, ti ljudi koji ne zaslužuju da se nazovu ljudi, ali ne mogu ni sa stokom da ih uporedim, jer stoka ima svoju svrhu, jer je stoka plemenita i služi čoveku, a ovi samo đavolu mogu da služe i nikome više. Doći će u petak u Gornje Nedeljice svi poslanici iz opozicije. Ako ima i jedan čestit u tim naprednjacima, ako ima i jedan jedini hrabar da kaže ja ništa nisam ukrao, ja ništa nisam uzeo, ja nikome zlo nisam naneo, neka izvoli, neka dođe u Gornje Nedeljice. Neka dođe da vidi šta se brani na Jadru. Oni ovde, kobajagi, o nečemu odlučuju. Većina verovatno nije ni mrdnula iz udobnosti svoje fotelje da izađe da vidi lepotu Srbije. Njih interesuju svetske prestižne destinacije. Ne zanima njih manastir Tronoša. Niti ih zanima Vukov Tršić, niti ih zanima 100.000 ljudi koji žive u Loznici i Lozničkoj opštini. Njih zanima šta mogu da ponude za kredit, a od kredita će kobajagi nešto da grade, to jest da se ugrade i još debelo da se obogate. To njih zanima. Pa nije slučajno Aleksandar Vučić najveći lobista Rio Tinta. Pa nije njega. Pa
makar ne mari za one nesreće koje su ga glasale. Kako će on da mari za Evropsku uniju, za nemačku automobilsku industriju? Kako će da mari da spase svet? Pa boli ga, da izvinite, uvo za to. Njega briga kako će da inkasira još koju milijardu na račun sebe i svoga bate i svojih mnogobrojnih kumova. To njega zanima. Bravo, Ljiljo! Ali neće moći svi da pobegnu. Tesan je ovaj svet za toliko prevaranata. Ako im ljudi ne budemo sudili, ako im ne budemo sve uzeli što imaju, ne treba ni da postojimo. Bog nek vas čuva, narode moj, neće kopati. Idemo do pobede, pa neka košta i života. Hvala vam. Svi koji sede kući, pa ovi treba da ih ćemo otvrati. Slažem se. Ovo je malo... Pa ti sad nešto reci, majče, sine. Sad ovaj tehnički deo, ali opet da se vratim na to, svaka njihova akcija imaće našu reakciju. Ako nam je došao pesak iz Sahare, šta mislite da je Jadar daleko? Ljudi, pratite dešavanja pomno, pratite i sednice koje će se zakazivati ovde, a posebno one koje će se zakazivati u Loznici. Ne, tamo nisam vas ni video, ja, što bi bio kako. Tamo se donose važne odluke i tamo se brani život. Ovde se ne brani ni jedna ideologija, brani se biologija, brani se ono što jesmo. Tako da, bilo da ste za levo krilo ili za desno krilo, ovi ljudi su vam ovde poručili da se za let spremite i da su vam za let potrebna oba krila, a da je za pad potrebno samo da ovi ostanu na vlasti. Još jednom, pratite situaciju u Loznici. Ljudima iz amazonskih šuma nije bilo teško da dođu i da vide šta je tamo i da dođu da nas podrže, da rizikuju. Pratite Zlatka, pratite udruženje Ne damo Jadar, pratite Petkoviće, pratite sva dešavanja i nedela ovih odavde, ali i dela naših heroja sa Jadra. Jer znamo da ne damo, a i znamo šta je rešenje. A rešenje je da seljak nikad više ne bude ružna reč. Hvala vam što ste tu.